I reći sam bok. Bok. Znaš kaj je to? A naučio je. Kaj je? Jel znaš kaj je to? Ne. Ok, postoji ta jedna aplikacija Tinder, to je dating app, da, znači tražiš cure i uglavnom ja imam mlađeg brata, evo vidite ovdje kod ja sam frisbee. Uglavnom njega ću sad povući, da evo ga tu je. Uglavnom to je moj mlađi brat i njemu ću danas napraviti Tinder da nađe, a inače on je malo čudan. Uglavnom danas će naći neku curu. Ili da se skratim, danas radim mlađem bratu Tinder. Na mobitel radimo. Evo tu je. Ok, ovako znači moja najbolja fotografija. Leon, koja je tvoja najbolja fotografija? Ajde ovako, uploade, mislim da ti je prva profilna. Hoćeš tu za profilnu? Ilona. Kako si to čula? Kaj je to bilo? Potopa. Lik, ja prvi put životu čujem ovaj zvuk. Ajmo ovo. Tu ćeš za profilnu. Ajde. Dobro. Na ovoj aplikaciji su vam inače ljudi, znate već sami, iznad 18, znači ako imate manje od 18 ne smijete raditi ovo. Tinder je aplikacija koju koriste ljudi preko 18, a ovo nije sponzorirano i nemojte koristiti ovu aplikaciju, pogotovo ako ste djeca, a i ako ste stari, ja vam iskreno preporučujem da to ne koristite. Pošto nam treba što više odgovora, mi moramo sve swipe, a stani, moraš dodati slike, dodaj sadržaj. Moj uređaj i sad opet, znači tu znači ovako, stavili smo sliku ovu tu Leon Zavodnički, to je glavna slika, znači s tom će svaku malu pobrat. Ovo tu da pokaže se da već ima male, ono da bude, da vidi se cura da je tražen. Onda imamo ovu, ovo je isto jedna Zavodnička, onak da je romantičan i ovo je jedna Snježna. I dve iste smo stavili, dobro nek bude. Ovako, ajmo sad opis. Kaj ćemo napisati o tebi? Ja sam sitan, ali dinamitan. Čekaj. Imam 23 godine i tražim zanimljive ljude za pričanje i možda nešto više. Ja sam sitan, ali dinamitan, imam 23 godine i tražim zanimljive ljude za pričanje. A piše u profilu 20. Nema veze. Naziv radnog mjesta. Di radiš? Kaj ćemo staviti? Doktor kirurgije. Tvrtka. Bolnica. Dodaj grad. Stavit ćemo Beograd. Ajmo samo swipe. Ne, druga strana. Da. Znači sad moramo samo swipe sve kaj vidiš. Sve kaj vidiš, samo swipe. Znači sve, moraš kuć, moramo imati da se ne... Dok ti ne zabrani. Brate, ne mrem. Da, ja malo... Boost! Aj boost. Ajmo se boostat. Ljudi, prošlo je nekih, pa možda čak pol sata, sat i niko još nije mečo, niti se javio, tako da moramo pričekat. Sad ćemo pauzirat video i javit ćemo se na večer ili sutra, ovisi kad će neko odgovoriti ili kad će se neko mečat. Sad ćemo swipat još što možemo, pa ćemo vidjeti šta će biti, pa ćemo se krenuti javljati ljudima, jer se niko nije javio nama. Nice! Uglavnom Leo nije snimio saslon ekrana do negdje 5 minute, tako da ću vam sad ispričati šta je bilo. Uglavnom samo moraš sve desno, probamo što više ljudi da... Znači tu smo swipali sve dok nam nije isteklo opet ono sve i onda smo imali par mečeva, to jest javili smo se par cura, to jest 6 njih točnije. I svakoj smo upisali neke gluposti koje ću vam sad pokazati, to je stavljat ću vam screenove. Ćemo se javiti nekom. Pošto si ti dijete, ajmo pisati da ti počeš igrati samo Minecraft i te stvari. Ok, aj ovako, napisat ću Leni, Isuse koliko cringe. Hoćeš nabacit neki Minecraft poslije škole, imam sopa naranđe. Dobro, ajmo dalje. Minecraft smo ispucali. Hoćeš da ti dam svoju
Fortnite majicu. Ja se nadam da će iko tih ljudi uopće htjeti odgovori, doslovno. A da se nekom pravi samo javiti Dobro. Malo. Ja isto... Ili ima Kaj? nešto konja. Da, ja isto volim konji. Tako da imamo nešto zajedno. Čekaj, odgovorit ćemo koliko imaš godina, činiš mi se maloljetna. Kažem starije, 18 plus. Ajde da imamo neko odgovor. Čemu ti fake profil? A nije fake, aj najgore! Zašto misliš? Ok, stopirali smo snimanje, pričekat ćemo još ono malo da neko odgovori. Zato kaj ne možda znam tog Leona, ima onak vezu kaj znam 14-15 godina snima YouTube, ziher bi ima Tinder. Reci, daj moram, ja piši, pa došao sam tražit male. Tražit male i napiši, pošalji i napiši koliko si mu stalo da imaš godina? 20? Da. I imam 20. Da smile ili ne? Možeš. Taj. Da. Hoćeš Evo, piše. Ajoj, Saša dobro svoje. Pal si... Ne. Ne. 30. Pitaj, hoćeš sliku. Ne možeš. Hoćeš sliku. Pitaj, hoćeš sliku. Dobro, ček, stani. Da se poslika. Ne slikat sebe, slikaj fake da izgleda. Odi na... Ček, napiši sve krivo. I da se vidi ovaj dole malo kako se izresao. Evo tako. Au kura. Ne, to je gif. Daj me nemoj zezat. Tu se ne može poslije slika. Tu se ne može poslat slika. Morat ćeš mi dat svoj broj. Daj sam da odgovori, da te ne bloka. Niš nisu odgovorili. Ne. Dobro. Ok, nisam se uspio snimiti, žao mi je, uglavnom odgovorila je ha, dobra fora, al neka. Kaj? Daj čak ja ću. Takav sam uvijek. Smajlić, isti smajlići. Aj sad broj. Ribo. Lik, ženska će te blokat. Blokat će. Ljudi, ako želite drugi dio ovog videa, stavite znači 15.000 lajkova. Onda možeš... Kaj briješ? Daj kaj briješ. Ček, piše. Morat ćemo blurat ime i sliku i sve doslovno. Kaj? Pa vidiš slike. To sam ja. Pa ima onih neki kaj nisu Instagrama. Da. Kak se nemaju slike? Da, nemaš slike slad na aplikaciji za pričanje, na koji vrag, kak to? Evo piše Isuse. Ajoj. Pa vidim slike. Ali si fake. Daj mi broj, pa ću ti dokazat da nisam. Daj, spojeno si. Ma dobro. Uglavnom ljudi, znači sad me ovo omela. Uglavnom, ako skupimo 15.000 lajkova, radit ćemo drugi dio, znači Leonu nećemo brisati ovaj profil još jedno tjedan dana i mi ćemo kroz tih tjedan dana swajpat svaki dan, tako da imamo što više ovakvih ljudi. Ćemo nadam se dobiti neke bolje reakcije
i probat ćemo se javljati sa još više HC porukama i nadam se da će ovaj ostalih 5 osoba odgovorit, pa ćemo imati brutalan sadržaj za video. A daj, ajde. Tako da, stavite jedan veliki like, podijelite ovo s prijateljima. Nemojte koristiti Tinder ako ste maloljetni, nemojte uopće koristiti Tinder, zapravo odite van, odite na kafić, odite družiti se s prijateljima, tamo ćete naći nekoga, nećete naći na fucking aplikaciji, tako da jednostavno nemojte to raditi, nemojte biti glupi, nemojte se dopisivati sa ljudima koji uopće ni ne znate ko je to, evo, on sad dopisuje, dobro, ovo nije kao fake profila, kao njoj je, tako da. Budite oprezni na internetu. Ok, čekamo da odgovori još barem 2-3 puta na poruke i tu ćemo završiti onda ovaj video jer vidim da se drugi sad ne javljaju. A danas je nedjelja i danas izlazi ovaj video, tako da moramo ovo završiti to prije da stignete vi to gledat. Pa nećemo stići pogledat sve one ostale ljude šta će odgovoriti, tako da ćemo to u drugom dijelu. Tako da obavezno stavite like. Komentara vjerojatno neće biti, tako da followite me na Instagramu ovdje. Ovaj tu, nickname filip.dejanović39 i možete mog brata Leon Dejanović 2 i uglavnom možete mi se javiti u DM i napisati poruku, to jest komentar, pošto komentari su isključeni ne iz mog razloga, nego YouTube uklonio komentare iz razloga što se pojavljaju maloljetnici u mojim videima, poput njega, tako da to će biti neko vrijeme, će komentari biti isključeni iz tog razloga, tako da mi se javite na Instagram i tamo lijepo napišite komentar. Ja ću naravno blurat ime i sliku jer ne želim da se iko bude ofendan ili prozivan ili nešto, tako da to je to. Uglavnom ako želite da vam pokažem ostalih onih 5 poruka koji će doći od onih drugih cura i da swipamo još ljudi i onda ostavite jedan jako veliki like i ako skupimo 5000 lajkove radit ćemo drugi dio, ja i Leon. Čuvajte se, pazite, nemojte biti glupi na društvenim mrežama i nemojte vjerovati svemu što vidite i što kažu i to je bilo to. Vidimo za sljedećeg videa, čao!